mislim, kako god mene, recimo kad bi Andrija prevario, ja mu to nikad ne bi oprostila. Pa dobro, ti si ljubomoran, to nema veze. Ono, moje mišljenje je da možeš da spavaš s nekim sve dok ostaneš veran u glavi. Tako je, bravo, Danka. Tako ljubav se računa, ne seks. Bravo, legendo. Bravo. Ajde, manite me s tim hipi glupostima. Dakle, ponovit ću, mene kad bi Andrija prevario, ja mu to nikad ne bih oprostila. A znaš što bi radila s devikom tom? Dobre, gledajte, bre. Ja bi uhvatila glavu, pa bi počela da udaram o sto, o tanjir, o pastu, o bubrege. I onda bi joj rekla, slušaj bre, ti žirafo jedna krakata, nemoj da si ga pipnula, inače ću glavu da ti odrubim, jel' jasno? Jasno. Hoćeš malo moj? Dobro, klopamo. Šibaš, Danka.